Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim u opštini Topola. Znamo kada dođemo u ovaj predivan kraj da je ovde najlepše voće u Srbiji. Današnju epizodu posvetit ćemo selu Ovsište, a ovde nas čeka predivna Ana koja se bavi preradom voća i povrća. Ana, dobar dan! Velika mi je čast i veliko zadovoljstvo što smo danas sa vama. Kako ste? Veliko hvala, pre svega jedno veliko dobrodošli. Bogu hvala, uvek dobro. Kada pričamo o vašoj proizvodnji, kada pričamo o vašim proizvodima, onda, to nisam ja rekla, rekli su drugi ljudi, onda pričamo pre svega o kvalitetu. Pa kako je sve to krenulo? Kako ste vi ušli u ovaj svet? Kod mene je sve u životu spontano. Tako da moram da kažem, naša primarna delatnost već 28 godina je znači poljoprivreda, povrće i voće, a splet okolnosti, neke lepe situacije i uz nagovor dece, eto, krenuli smo sa preradom istoga. Moramo da naglasimo da vi niste žena koja se klasično bavi preradom voća i povrća, nego imate i vaše zasade. Pa šta sve imate od voća u ovom predivnom kraju? Ja sam rekla, Topola se vezuje za to da imate najslađe i najbolje voće. Tako kažu. Neka bude, ja uvek volim da kažem, neka drugi kažu. Tako da, naravno, svoj kraj volim najviše na svetu, naše najslađe, najlepše, najbolje, a drugi neka to ocene. Imamo bukvalno sve. Kada krenem da pričam šta sve imamo, ja volim samo da kažem, nemamo grošće. Tako da, svega pomalo, trudit ćemo se u narednom periodu da i ono što nemamo, imamo, jer nam je nužno i neophodno upravo zbog same prerade i obrade. Ja moram pre svega da se zahvalim na tome što ste izdvojili vreme baš u ovom periodu godine da nas primite, zato što se sada najviše radi, čini mi se. Pa, bili ste ljubazni. Nekako vaša energija je dovela do toga da vas danas primim. Inače, u ovom periodu je jako teško, jako teško primiti i kupce, a kamoli televiziju, ali kad sam vas već primila, dobrodošli. Potrudit ću vas se da današnji dan bude ispunjen svim dobrim. Dobro, pre svega treba će nam dobra energija, puno rada, truda, ali pre svega i ono što se vidi na vašem osmehu, potrebno je dosta ljubavi za ovaj posao. Dosta ljubavi, dosta rada, dosta truda i uspeh i dobre stvari su zaista neminovne. Nije kliše, nego zaista. Oni ljudi koji mene poznaju znaju da ja uvek kažem volja, vera, upornost čine čuda. Ko u to veruje, blago njemu, ko ne veruje, šta ćemo? Neka ostane da ne veruje. To vas pokreće, a šta će nas danas da pokrene? Pre svega dobra energija, ali šta ćemo mi danas da radimo? Prvo, pre svega idemo u zasad koje voćke. Idemo u zasad breskve, to jest nektarine. Razmišljala sam šta ćemo raditi, pa možemo šta god hoćemo, ali onako potrudila sam se, pošto je danas topao dan, pošto je vreme berbe nektarine. I nekako ovo što ćemo mi danas raditi je retko ko pokazuje, a inače to je proizvod za koji ja kažem u toku, u našem kraju, tokom cele godine imate voće. Kako? Sada u njivi, a tokom zime i hladnih dana u tegli. Tako da danas radimo kompot od nektarine. Idemo u zasad, a posle toga ćemo da pravimo, tačnije da zasučemo rukave. Ja sam se već pripremila, pretpostavljam da imamo smederevac i ja obično ovo kažem kada je zimski period u pitanju, meni je srce puno kad smo pored smederevca, ali danas ćemo malo da se skuvamo, ali malo, ćemo malo pokazati gledalcima kako se pravi jedan brend. Da li možemo reći, kada kažemo Anina domaća zimnica, da je to definitivno brend ovog sela? Pa, neka bude kako vi kažete, neka bude. Odmah krećemo pre svega u zasad, a onda treba će nam dosta vremena da uberemo to. Verovatno ja neću učestvovati puno u tom branju i nošenju, poprilično je teško, ali ću pomoći ovako, davati podršku, što se kaže, energetski. Potrudit ćemo se da ja ću sve to obaviti, jer sam ja navikla i ja sam neko koji je uvijek bio lider, tako da ostanite tako lepi tu sa strane. Teško je pratiti. Čuvajte se za smederevca. Teško je pratiti.
pokupiti sve to. Ja ću pre svega da se čuvam za kraj emisije, tada ću probati sve divne proizvode, da kažem svoj utisak, da li je to definitivno ukus ovog kraja i da li kada na kraju odem odavde i kada budem prepričavala kako smo se proveli u vašem kraju, da li će to biti taj fantastičan ukus. Ono što je meni najvažnije kada bude prošlo vreme, da mi neko kaže, e, to je Tamara preporučila, tako da to će mi biti najvažnije. Ništa, hajde odmah da krenemo. Hajmo. Kada pričamo o nekim početcima, onda ste vi upravo krenuli odavde. Prvo sadnja, pa sve ostalo. Da, upravo tako. Prvo je bilo povraće, nakon toga zasadi i bukvalno to je ona priča što ja kažem od njive do trpeze. Prvo mi je ulaganje ovde, sva energija, najveća radna, fizička energija je upravo data na ovakvim mestima, a naravno posle toga u onom prvom delu znači, proizvodnje. Tako je. Da. Kada pričamo o nektarini, moramo da pričamo o agrotehničkim merama. Moramo da pričamo o zaštiti. Pretpostavljam da je dosta ljudi uključeno u samu proizvodnju. Nektarina je, kao što sam vam rekla, jedna izuzetno zahtevna, mogu slobodno reći, znači voćna vrsta. Tako da postoje znači, agrotehničke mere koje se kod nje ne mogu bukvalno ne smeju preskočiti. Naravno, kasnije jako je bitan i sadni materijal i naravno mesto uzgajanja, to jest sama što bih rekli zemlja, sastav zemljišta i sve ostalo što ide u tome, a i tu mora imati ljubav. I ako se nema ljubavi, ne može se podneti ovakvi dani kao što su danas. Tako da počeli i završili, ljubavi uvek mora biti. Doneli smo nektarinu i ono što moramo pre svega da kažemo da ako želimo dobar i kvalitetan proizvod, mora sirovina da nam bude ovako, ja bih rekla, prva klasa. Pa upravo tako. Znači, postoje proizvodi koji zaista iziskuju da plod bude bukvalno, znači, ne prve, nego ekstra klasa. Ekstra prve, da. Tako je. Komput traži jako kvalitetan plod. Dobro, vidimo Smederevac i to tri Smederevca, osjećamo se kao kod svoje kuće, definitivno. Meni je ovde pripremljena kecelja, to je ono što moramo da stavljamo, je li tako? Ono što je obavezno. Evo, ja kao da sam znala u kom si tonu danas, pa negde, znači, bravo. Ta da. Siva boja. Svaka čast, Ana. Ja volim uvek da budem šarena, volim cvetove, volim, pa ću ja ovaj put. Inače, vezana sam za ovu kecelja od drage mušterije. Rukavice su naravno tu, moramo da ispoštujemo naravno proces proizvodnje. Da li možemo reći da se u ovim prostorijama najviše radi, da je ovde nekako najteže? Jeste, ovo je prostorija, ovo ja kažem moja radionica i kad ja kažem ljudima gde ste, ja sam u mojoj radionici, a šta pravite? Pa sve ono što vi jedete. Tako da ovde sam bukvalno, ako sam 20 sati budna, 19 sati sam ovde. Dobro, i to vidimo, u vašem stilu je urađeno ljubav, vera, nada, to je tako nekako je vaš motiv i vaš pokretač. Pa puno puta odustaneš, želiš da odustaneš i onako ja, kad želim da odustanem, ja samo bacim pogled zavisno na koji deo. I čovek koji ne greši, obično ništa ne radi. Apsolutno. Moja ćerka zna reći, au, to ti je fora, to se vadiš. Ne, tu se ne vadim, nego zaista, ja stalno kažem, i svojim prošlim, sadašnjim, budućim, ne samo kupcima, mojim dragim mušterijama, ja volim
preferirati dragi, jer da nisu dragi ne bi mi bili uopšte kupci. Prvi put mi možeš biti kupac, svaki sledeći moraš biti dragi kupac. Tako da ja njima uvek kažem, ovo je proizvodnja, ručna proizvodnja, ovo je zaista bukvalno kućna varijanta, znači kao što se radi za sebe, za svoje sopstvene potrebe, ja stalno kažem, greške mora da postoje. Dokle god je čovek uključen kao živ čovek u proizvodnju, kakva god ona bila, greške mora da postoje, ali mi smo tu da sve greške ispravimo, tako da otuda. I ova rečenica, zbog čega sam pitala i zbog čega sam rekla tu rečenicu, zato što želim da mi kažete koje greške se to dešavaju u proizvodnji. Gde mi danas možemo da pogrešimo? Pa možemo da pogrešimo. Ono što je danas jako važno, bitno, bitno je da prvo, kao što smo malo pre rekli, bude zdrav plod. Nakon toga mora plod da se dobro opere. Nekada znam i staviti plod u, kada je kompot u pitanju, plod kada se radi da je voće tretirano. Znači, kada su znači neke mere, znači tehničke mere, to je zaštita prisutna. Znam da u vodu stavim sodu bikarbonu pa da odstoji. Znači maksimalna zaštita i maksimalna sigurnost. Mora. Nakon toga je jako važna tegla koja mora da bude sterilisana. Poklopac koji uvek... Staklena ambalaža može da bude povratna. Znači, ukoliko dobro operemo nakon prethodnog korišćenja, može da bude povratna. Posebno sada zato što je skupa kao otrov, znači povećava cenu samog proizvoda, može da bude znači povratna, ali poklopac mora da bude apsolutno 100% nov. Vidjet ćete kasnije kada budemo radili šta je sve jako bitno, zatvaranje i pasterizacija. Pasterizacija i nakon toga ja volim uvek reći skladištenje. Mnogi kažu skladištim. Gde je skladištim? Pa bilo gde. Ne. Skladištenje je jedno od jako važnih procesa da kasnije imamo proizvod koji ne samo da će da bude kvalitetan, dobar, nego da će da bude ispravan. Dakle, da krenemo. Nadam se da neće biti puno grešaka s obzirom da ste izabrali jedan od najlakših vaših proizvoda. Da li niste verovali u mene ili niste hteli da mi otežavate, to ćemo videti na kraju. Ne. Ali ja kad sam videla ove plodove, ovo je zaista nešto što je onako pre svega lepo pojesti, ovako sveže, pa ti onda bude žao da staviš to u teglu. Ne, ovo je malo pre smo, kad ste došli, ja sam vam rekla, kod Ane uvek imamo, nije strašno, kod Ane uvek imamo proizvod koji možemo, znači, voće jesti i leti i zimi. Sada na grani, u vazi, a zimi u tekli. Zimi u tekli. Ono što je isto jako važno što se tiče ovog proizvoda, nisam baš zato što sumnjam u vas, nego iz razloga jer sam želela da što pre završimo i da imam jako puno posla. Fantastično izgleda plod, moram da kažem. I rekli smo i u proizvodnji koliko je važna proizvodnja, ali koliko je važno, znam da neke plodove i kupujete, je li tako, ovde i iz kraja, koliko je važno da imate sve konce u svojim rukama. Pa upravo da ovaj plod, evo vi ste ovo ubrali pre sat vremena, da ovaj plod bude odmah iskorišćen i da sve hranjive vrednosti sačuvam. Privilegija moje proizvodnje je upravo iz razloga jer naša primarna delatnost je poljoprivreda, to je voćarstvo i povrtarstvo. Ono što je jako važno, posebno u proizvodima koji znači, su bez šećera, mi imamo mogućnost branja voća u svojoj punoj fiziološkoj zrelosti. Mi možemo da imamo kontrolu koliko je pesticida. Znate kako, ja i kada nabavljam od drugih ljudi, znači ono što ja nemam, trudim se da to budu moji provereni, prosto ljudi kojima ja verujem, za koje ću ja znati, ako mi kažu, Ana, prskali smo tada, sa tim, znači da ja tim ljudima verujem. Znači, i svoje dobavljače, posebno dobavljače uglavnom imam za povrće, jako mi je važno da znam od koga je i to su moji ljudi sa kojima ja dugo godina već sarađujem. Sledeći proces je... Mi smo sada to oprali, naravno ostavimo malkice da se iscedi i onda idemo ovako. E, sada pratite.
Pripremili smo šećer, pripremili smo naše nektarine i sada one idu u ove fantastične tegle, sa, moramo da kažemo, fantastičnim poklopcima. I zbog čega smo mi stavili šećer? Pa naravno, kao i svaki ovaj proizvod koji se stavlja u tegle, mora da se dobro konzervira. S obzirom da ne koristimo nikakve konzervanse, veštačke boje, moramo da koristimo našu tradicionalnu metodu, a to je definitivno šećer. Šećer, s obzirom da fruktoznog šećera ima u tegli, mi ćemo staviti najnužnije što moramo. Znači, jednu ravnu kašiku na ovu teglu i to je zaista sasvim dovoljno, tako da ćemo napraviti balans zdravo, tradicionalno, pravo. Sad vi meni recite, Ana, da li je teško balansirati i da li je teško uklopiti se u ove moderne standarde i spojiti moderne standarde sa tradicijom? I suviše. Ali moramo da ispoštujemo mušterije. I suviše teško, ali onako, bitno je samo slušati. Bitno je samo slušati. Bitno je samo slušati, šta to znači? Znači, osluškivati svoje kupce, osluškivati, znači, što bih ja rekla, publiku, jer to je moja publika. Šta oni žele? Naravno, kvalitet mora da bude na prvom mestu. Postoje nekada želje koje su van standarda, to ne ispunjavam. To ne ispunjavam, to samo kažem, izvinite, pokušajte na nekom drugom mestu. Onako fino, kulturno, jer stojim iza toga da sve se može rečima rešiti. Ja jedva čekam da se završi ovaj naš divan proizvod, ovaj naš kompot i da sednemo za sam kraj, da vidimo široku paletu vaših proizvoda. Imamo sa čime da se pohvalimo, vi ne želite puno da se hvalite, ali ovo kažem, ja kad sam već došla ovde, znači da su vas drugi hvalili, a ne vi. Neka bude kao na početku. Vi pričajte kako vi kažete, tako će biti. Nadam se da ću opravdati sve te lepe reči. Ja se nadam da sam ja opravdala vaše očekivanje u proizvodnji. I suviše ste dobra domaćica. Ana, evo našeg divnog proizvoda. Fantastično smo se proveli pre svega, ali ono što moram da kažem, da sam preponosna na sve ove teglice. Gde su sve ove teglice odlazile? Pretpostavljam i van granica naše zemlje, a ja sam čula da čak i Japanci jedu ovu zimnicu. Upravo tako. Pa kada me to pitate, ja mogu da vam kažem gde nisu otišle. Nisu još uvek otišle samo za Australiju. Bukvalno sam jako ponosna i ljudi koji dolaze nešto samo da nose sebi, nego nose sebi dragim ljudima i prosto da pokažu ono što je dobro i kvalitetno u našoj zemlji, tako da sam jako srećna i ponosna zbog toga. Kada pričamo o nagradama i medaljama, rekli smo ne volite da se hvalite, ali nekako to je vaš vetar u leđa. Pa jeste. Puno ljudi kažu kada dođu ovde kod mene u prostoru koji ste malo prebili, kažu jo, pa evo su pehari, evo su razne nagrade, pa zašto Ana to ne izbacite, zašto to ne pokažete i onako. Ja onako, to su moje nagrade. Vama srce bude puno. Nisam baš preterano skromna. Nisam preterano skromna kada kažem da znam da imam kvalitetan proizvod. Znam gde sam, ali te onako nagrade su jedna jako velika satisfakcija, posebno kada dolaze iz branše, to jest dodeljuju ih ljudi koji su zaista neko i nešto, što bih ja rekla, u ovom poslu, tako da te nagrade daju onako jedan veliki zaista vetar u leđa, jer pored toga što ja znam, dobijem onako potvrdu da sam na pravom putu. Koliko je važno sada 2023. godina, 21. vek, koliko je teško biti originalan? Pa nije teško. Rodite se verovatno takvi. Ja stalno volim, kao što je naš Nikola Tesla znao reći, nije znanje znati,
znanje dati. A ja imam još jedna stavka koju onako volim da se nadogradim, pa znam i da kažem, nije znanje znati, znanje je dati, ali znanje je znati od koga si znanje znao krasti. Tako da volim da znači, prikupim... Znači možemo malo da uzmemo, slobodno. Ne krijem svoje recepte, kogod želi danas gleda ovu vašu divnu emisiju, slobodno neka me pozove. Ima samo jednu stavku koju ne dajem, to je ne želim jednostavno dati sve onako, sve moje čari, to je premium moj proizvod koji u nekom narednom periodu ide, to je zimskanina, zimska salata. Za sve ostalo, šta god želite, slobodno me pozovite, koliko date u životu, to se isto logikom vodim, toliko dobijete, tako da ja vama recept, a možda meni neko neku bolju tehnologiju prerade i obrade. Mi se nadamo. Za sam kraj probaćemo jedan fantastičan proizvod. Otkrite nam tajnu tog proizvoda. Šta pijemo? Ovo mogu slobodno da vam kažem. Ovo je proizvod na koji sam ja jako ponosna. To je znači sok, hladno ceđeni sok. Te proizvode smo počeli prošle godine raditi. Hladno ceđeni sok od višnje. Isključivo samo plod, ceđeni plod višnje, oblačinske višnje, naše višnje. Znači tradicija i autohtona sorta. Tako je. Znači, ukoliko želite jako puno energije, da dan započnete, u stvari jutro započnete, a dan završite, evo izvolite. Slobodno poslušajte me. Ok, aronija, ok, borovnica, ali tu je naša višnja, blagodet, antioksidansi za sve pare, što bi se reklo. Ja moram, pre nego što nazdravimo, da vam se od srca zahvalim što ste nas ugostili. Proveli smo fantastičan dan sa vama. Jesmo se probudili u 6 sati ujutru, ali vredelo je. Sigurna sam da će naši gledaoci biti oduševljeni pre svega ovim divnim pogledima, ali i divnim kadrovima koji smo im prikazali. Hvala puno, Ana, na svemu. Veliko hvala i vama. Znala sam prvi put u životu da se uspavam kad neko dolazi, tako da sam znala da će biti spontano. Zaista, od srca vam hvala na današnjem danu i, naravno, dobrodošli ste uvek. Takođe, moramo da se zahvalimo i našim dragim gledaocima koji su svakog petka uz moju emisiju. Hvala vam puno na tome i znate i sami, sledeće nedelje vas očekujemo u dobro poznato vreme i na dobro poznatom mestu uz neki novi brend i predeo naše divne domovine. Živeli, Ana. Živeli. Dobrodošli. Bolje vas našla.